Razumem. Možda pričate šta hoćete. Ja da. Da bi ti nekom mogo da prebaciš nešto. Što ti se to zove? Ne, pa pričam s tobom. Da bi ti mogo da prebaciš nekom nešto, moraš ti da budeš čist. Odnosno ta druga osoba. Ti meni možeš sada da kažeš sve one najgore epitete. Naravno da možeš. Ja ne, uopšte ne bježim od toga, niti imam problem sa tim. Ko je tebi rekao najgore epitet? Etipet. A to sad što si rekao, nisam varao i ovo i ovo. Ne, ja nisam rekao da nisam varao. Nisam var prevario muža. Nego šta bi bilo da sam ja u situaciji kad si ti... A što tako? Jesi mi juče rekla? Jesi mi juče rekla? Šta? Nikad ne bi napadala, uvijek bi bila na tvojoj strani. Jeste. Tako. I sad se raspravljam s ovim bez veze. I napao si me malo prije, neke gluposti. Kad bre? Veze sve za mene. Evo viš, gdje skrećeš, kad? Čekaj. Kad, ajde, kad sam te bocnu danas? Nijednu. Danas kad se ustoja komentar. Ja bi se složio, ne znam sa čijim mišljenjem. S maturinim. Onda sam ja pogrešao. Tebi Miljana više jebe kev vode nego ja, brat. I onda se uzmeš... Nemoj, molim te, pa šta je tebi se Miljana rekla pa si prešao? Pa dobro, ali ti se češko... Ona komentariše tako kako vidi. Pusti ti Miljana, ja Miljana... Ja tebe nijednom nisam uvredio u svom izlaganju. Uvijek sam rekao svoje mišljenje i na tvojoj strani sam... Ne, kad sam? Pa kad si skočila kao ja se raspravio sa ženom. Ja se sprdam, se ovdje pružila u ruk, čestitam kolega, voz, vagon, ti znaš da se ja sprdam na taj način. A nisi se sprdala kad si rekla da sam se ja svađao sa ženom? To ne, zato što si ustao strasno da braniš ženu koja me isprovocirala si. Ko brani ženu, bre? Pa ti kao, jadno je kao na djevojku kao. A djevojka nije sama traži provokaciju. Nije nego okej, kaži, druže. A viš, te... tebi odgovara što on bio na tvojoj strani. Što ne budeš ja, realno. On mene napadne isto, be. Nije on branio ću. Ja nisam branio nju, nego nisam mogao da veram. Ne znaš šta priča on ovdje. To je samo rekao. Nisam da je baba sera. Pusti jebote život, usađajte se vi. Ne raspravljajte se vi. Ne da se svađaš, raspravljaj se ili ne znam nija šta. Neću da se raspravljam. Ja ovdje tačno znam čija mišljenja mene mogu da pogodi. Stvarno misliš da bi ja sad išla s onom budaletinom pričala što je ona nešto rekla ili već sad ime, ali razumeš? Ili što me neko gleda i tako. Znači dođem kod tebe, pričam s tobom, zato što me ti uvrediš kad dođem kod tebe i kažeš mi tako. A ti mene ne uvrediš? Uvredim. Uvredim, pa dobro, jebi ga, ja sam u trenutku me isto krivo kad vidim da ti skočiš zbog gluposti. Zamisli da sam ja u takvu situaciju. Ti bi mene jebala kev. Ne zbog čega prvo, ne zbog mene, nego bi stala na žensku stranu zbog kao te ženske solidarnosti. Razumeš? Ne, a ja posrbatim se. Za gruju. Ja koristim. Jesi jebala kevo? Zato što je mutao što nije htio da priča, da je usto rekao da, eto desilo mi se, pogriješio sam, jebi ga, ne bi ga osu. Nego mutavac ovdje, 10 dana smo ga slušali kako nema šta da kaže. Jebo te reci bilo šta. Pa ima da priča, druže, mazi se, ljubi se i igra sam ovaj. A to tek sad, ali prije kad su bile situacije sa Viki, pa sa Bakšom, pa s ovim, pa s ovim. Nema zajebavaš. Da, ti si mu zamirila za Vanju. Što se i njegovo druženje sa Vanjom. Ma nije to zbog toga bilo, Stefane. I to si komentar su isto. Nedavno kad sam ti rekla nemaš pojma o kakvoj situaciji se radi. Momak mi nije dao tu da sjednem, nego kao ide sjedi tamo. I odatle je krenula razgovor. U situaciji se radi, hoćeš da ti kažem koja je situacija. Iako nisam bio tu znam. Situacija je ta što on hoće da tuži ovu Bakšu da. I da si ti skočila onda zato što on hoće da tuži. Što on rekao, ona udara na moju svetinju, ti si onda rekla kako onda ti svoju svetinju ne braniš na taj neki drugi način. Tako. Sad kad bi ja rekla, uđe neko ovdje, kaže bio sa mnom, ja kažem, tužit ću te kao zbog toga, razumiješ? A na primjer, pravim glupost. Glupost ovom novi drugi stvar. Tako, pravim glupost, ne mogu ja da skočim na to svoj, kažem, tužit ću te. Zašto ćeš tužit ako sam ja ta koja prva pravi grešku? Znači ti si napravio grešku, kako ti hoćeš sada tužiš nekog, ne razumijem. Dobro, znaš ti šta radiš? Ne. Ne? Ja ikad to nisam rekao. Pomozi mi. Što mi ne pomogliš ako ti je žao? Pa jeste, pa je meni žao, njega i tebe. A što ne pomogliš? Jeste u takvoj situaciji. Pa pomozi mi. Kako da ti pomogu? Pomozi mi, ne znam, nešto pomogam. Mi reci, pomozi mi. Pa ne treba tebi pomoći. Kako ne treba? Pa zato. Zato ti znaš vrlo dobro šta i kako. Nisi ti mala i... Ako neko tebi može drugi da pomogne, ako ti samo sebi ne želi da pomogne. Pomogne da govoriš da ti je žao. Reci, baš me briga.
kakvim se dešava, šta hoće, nemoj govoriš. Kako mu kažem, baš sam brinut, to mi krivo je. Ako bi ti imao neku situaciju, evo sad da navedemo situaciju koju sam ti spominjala i znaš sam ti si, ako bi došlo do te situacije, ja kao vidim da si ti stvarno flipno, da ne znaš više gdje si, da li desno, da li lijevo, šta ti je u glavi, ja bi s tom svaki dan pričala i pokušala da promijenim to tvoje mišljenje. I da ti kažem, odluči se za ono što smatraš. Da, ali zamisli da ja pričam sve loše za moju devojku. Da li bi ti želela mene da usmeriš opet na tu devojku? A nije loše, ako bi ti rekao da te nervira pogled, da te nervira njena tužna faca, ja bih rekao, ajde pusti zbog bravo, situaciju. Da vidiš snimke kako ne želim da je poljubim, kako ne želim da je zagrlim, kako da opet, sa tom drugom osobom. Da opet ti treba vidi da li imaš. Da bi mi rekla, budi... izaberi onako stranu gdje si više srećeniji, gdje si više zadovoljniji, gdje sa te više, tako? Tako. Joj, treba zaštita, joj treba... A ti to ne bi samo rekla sad i otišla o tebi, nego bi pričala s tobom svaki dan. Ona tako treba da shvati. I ona to treba shvati. Ja te ne mrzim, to je tako. Pa ni ja tebe ne mrzim. Tamam posla da te mrzim. Ali znam da bi bila surova. I trebala bi, ali ja se ne ljutim, i treba, ali i treba. Što imaš takvo mišljenje? Zato što si do sada svaki put bila surova. Što ti plašiš mene? Ja se tebe plašim. Jesi ti normalno? Ti si surova, ti bi meni jebala majku. Nije to tako. Zato što sam već doživio to. Ne bi, Stefane, zbog nekog drugog ne bi. Bila bi na tvojoj strani. Dobro. Ja ti kažem, za neke stvari si u pravu i za neke stvari si trebala nekad. Sačekaj, ja ti kažem. U situacijama u kojoj si bio u trećoj sezoni uvijek sam bila na tvojoj strani, osim kad je bilo ono Deda Mraza. Da. Uvijek si bila? Uvijek. Kad je bila situacija sa Imom, ja sam bila na tvojoj strani. Gdje sam uvidjela neke stvari. Nemoj me, molim te. Ja, znaš šta si ti bio? Krpa za pranje nekog. Pa dobro, jesam. Da. Ja sam to uvijek govorila. Samo me provocirati, čekaj. Tu sam. Šta mi je koji kurac pustimo tri pičke na to? Na kraju ne mogu ni svima da kažem šta mi je, kad mi je nešto, znaš? Jedno, dvo...